nebitno pričam sa ljudima u Srbiji ili van Srbije, kad komentarišemo, i svima je najlakše kažu imaju kokcidiozu i to je to. Ispade da su sad svi kunići u Srbiji ili van Srbije okolo zaraženi kokcidiozom. To mi je kako da od ovog malog kunića dođemo do ovoga. Vjerovatno vidite jako veliku razliku. Koje su to kritične faze koje moramo da prođemo da bi došli do ovoga i koliko je vremena potrebno da napravimo od ovako malog kunića od 3,5 kg. Idemo u video. Ćao! Ćao svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Kunića Mijatović. Kao što već svi dobro znate, moje ime je Sloba. Danas Sloba kroz video želi da vam pokaže koje su to kritične faze u uzgoju kunića. Kao što sam već naglasio u početku našeg videa malo pre, danas želim da vam ispričam koje su to neke kritične faze u uzgoju kunića, koliko je vremena potrebno, da kažem, od ovog malog kunića da dobijemo onog velikog kojeg sam pokazao malo pre, na kakve sve probleme nailazimo i kako da se suočimo s njima. Ono što je prvo i glavno, koja je ta neka prva kritična faza, jeste posle samog okuta. Vidjeli ste već u mom videu od prekjuče kako sam funkcionisao po pitanju okuta. Znači, to je neka kritična faza. Sada se, na primjer, dešava da nije, primjer, ženka napravila lepo gnezdo, nije iskopala onu rupu u slami, nije se očupala i tako dalje. To je, da kažem, jedna od prvih kritičnih faza, kada se mladi okote, pogotovo ako nisu još lepo sisali, sreća pa su ovi lepo sisali. I u krajnjem slučaju da sam se ja zadesio tu kada je ona završila s okutom. To je neka kritična faza kada mi ne smemo da propustimo i napravimo, odnosno neke propuste posle samog okuta. Znači mi moramo da funkcionišemo onako, moramo da očupamo dlaku, moramo da ih sakrijemo jer njima, već sam pričao, termoregulacija tela nije dovoljno razvijena. To je, da kažem, prva neka kritična faza. Naravno, svaka faza za sebe je mnogo kritična. I ne možete nikada da prepustite uzgoj kunića tek tako, da kažeš, sama će ženka da odradi mnogo stvari. Neće, mora da joj se pomogne. Ono što je, da kažem, neka druga kritična faza jeste da kada mladi dođu već do 30 dana, kritična faza kada oni prelaze sa, da kažem, mleka na čvrstu hranu. I to je jedna od najkritičnijih faza. Mnogi mešaju to, kada se ti prolivi pojave, mnogi to mešaju sa kokcidiozom. Kokcidioza je nešto drugo i neka druga stvar. To je jednostavno ono kako se meni u praksi pokazalo da to nije kokcidioza. Tako se isto dešava i kada dođu u neku fazu koja je kritična, da kažem, za njih od nekog 42. 3. dana, kad i verovatno svi vi ne ilazite na uginuća od 42. dana do tamo negde 58. 9. dana. To je neka najkritičnija faza, kada u tom momentu kunićima, da kažem, kada se odvoje od majke, pada imunitet, ostali su bez majčinog mleka koji im, da kažem, čuva malo taj digestivni trakt koji, da kažem, podiže imunitet koji im dođe kao vrsta probiotika. To je jedna od kritičnih faza kada mnogo vas ima uginuće. Između ostalog imam i ja. Ne mogu da grešim dušu i da kažem ja nemam uginuće, ja sam profesionalac u ovome. Naravno, imam i ja uginuća, sve je to normalno. To je jedna od najkritičnijih faza kada oni, da kažem, njihov imunni sistem nije dovoljno razvijen. Odnosno, oni kada se odbiju od majke ostaju faktički preko noći bez mleka. I tu oni kreću da koriste non stop čvrstu hranu, bez dodatka mleka. Mleko je jedan veoma važan faktor u uzgoju kunića. Ima i tu kritičnih faza, ali nije toliko strašno. Ona, po meni, druga kritična faza jeste kada ih odvojimo, 35. 40. dan. Ja ih iskreno, zbog kontinuiteta, kako bi imao veći broj kunića na farmi, znam da odvojim i sa 35 dana, nekad sa 40, sve zavisi kada je ženka parena. E sada, verovatno dosta vas je primetilo da najveća uginuća se dešavaju između 41. 2. dana do negde 58. 9. dana. Ajde da kažemo do 60. dana. Ta faza od nekih 20 dana je najkritičnija za njih. Zašto? Ako ih mi odvojimo sa 35 dana, on faktički preko noći ostaje bez majčinog mleka. Znači on je do sada uz ishranu peletom koristio i majčino mleko, koje mu dođe kao jedna vrsta probiotika koja mu čuva crevo. E sada, on preko noći ostaje bez tog faktički probiotika,
kreće da jede čvrstu hranu koja se nagomilava u njegovim crevima. Pri odbijanju njima pada, da kažem, imunitet. Zbog pada imuniteta zna da se pojavi dosta bakterija u crevima. E sada, oni tu u toj dobi postaju mnogo halapljivi. Znači oni su halapljivi i kreću da uzimaju veliku količinu hrane. U tom momentu, kada uzimaju veliku količinu hrane, ta hrana, pogotovo ako im vi date na volju, ta hrana se nagomilava non stop u njihovim crevima. Negde sam pročitao na nekom sajtu i smatram da nisu u pravu i da takve stvari ne treba da se pišu ako već nisu se pokazale tako, na primjer, u nekoj od njihovih proizvodnja. Ali dobro, da kažemo za početnike da imaju neku informativu, dobro je. Navodno, da kunić unosi hranu, unosom nove hrane on gura ovu staru i izbacuje napolje. To nije tačno. Juče sam imao problem kunić koji je 62-3 dana bio, naduo mi se problem haosa. Ne mogu da ga lečim. Ja sam ga sklonio sa strane, probao sam da ga stavim na dijetu 2-3 dana, samo vodu da mu dam, da probam da ga očistim, međutim ne. Vidio sam da tu nema, da kažem, pomoći, uginuo je, na kraju sam ga otvorio da vidim šta se dešava generalno u tim crevima. Kako ne bi ružio ovaj video i ne bi to bilo odvratno, nisam hteo da vam snimim i ubacim kako biste videli, ali pretpostavite kako je. Debelo crevo u kuniću, odnosno tanko crevo u kuniću, je bilo ovako debelo. Znači jedno 2-3 centa. Hrana je toliko bila nagurana unutra. Znači da je to izmet bio kao izmet, na primjer, od nekog psa, malo većeg. Toliko je bilo u crevima nagurano. Tu kada se naiđe na taj problem, taj začep, ja sam video da ono jedva bi, na primjer, što je u njemu stojalo, jedva bi pas izbacio iz sebe, a ne kunić koji je znatno manji, sitnija životinja i šta ja znam. Mnogo volim da čujem pametnih stvari i gledam dosta ruskih farmi, francuskih farmi, kako oni funkcionišu. Kada god pitaju farmera kako ide funkcionisanje po pitanju hrane, da li ide doziranje ili slobodna volja, uvek će reći da ide doziranje. Čak kod njih ide doziranje do 90. dana. Kao što je rekao jedan čovek u jednom videoklipu, kaže, mi ih odvojimo od majke sa 40-45 dana. I on narednih 45 dana jede 6% svoje težine. Znači nema prejedanja. Naprimer, do klanja. On kaže, nije meni problem, ja ću da produžim to 10 dana duže, ali ću da ih sačuvam više. Što jeste u pravu. O tome kako ljudi, kada bi da počnu da se bave kunićima, ili su već počeli da se bave kunićima, gledaju to sve kroz novac. Dok god budete gledali kroz novac, nećete moći da napredujete i idete napred. Mora da ima tu neke ljubavi, mora da ima, što kažu, neke hemije, da bi... Ne možeš ti samo da uđeš ovu životinju, baci je hranu, daje vode i idem napolje. To je to. Ta životinja ne može da da te rezultate. Mora da se posveti vreme u čišćenju, u svemu jednostavno mora da se posveti vreme, ne može da se dođe do novca preko noći. Tako da ono što sam vam rekao, da od ovako malog mališana do onog velikog kunića postoji jedan određeni period kroz koji mora da se prođe, koji je itekako naporan. Svi misle možda kunići nisu toliko zahtevni i ne treba im puno vremena, ali treba.